Teško da će taki socijalizam da se ostvari, taki komunizam, da uvek bude leto, šta će mi zima? Pa vetar, joo, kad zagudi severac, a iz oblaka ve sneg, da crkneš od hladnoću, da se slediš, najviše se moja sorta pudi od vetar, više se pudimo od košavi nego od gladni kurjac. To je za nas čista propast. A kad bi se taki komunizam ostvario, da uvek bude leto, pa da burduš ode na reku, na neku lepu obalu, da nađi neko rajsko mesto, pa da prilegne, pa malo spavam, malo ništa, malo pecam, tako ništa.